Ma ništa. Šta? Ništa. Sam rekao. Ma nije bitno. Što me promatraš? Ne razumijem. Ne kontam te. Šta te posmatram? Sjediš i glavaš u mene, ne? Je li umro neko? Šta si rekao? Nemoj. Pa da ti igram noge. Nisam ti, ti ne dođu suče. Meni je neko pomogao da iscedim nešto. Davor me pomogao da iscedim. Nije, aj, dobro. Znači, okay, ono, ne, pa dobro, pustite me da, da razmišljam sama sa sobom. Puro, dobro. Sve ti hladno, ti pokriš ruke i noge. Ja tebi sam možda kažem da, da budeš svjestan da te volim najviše na svijetu i da ni po koju cijenu, ni za što u životu ne bi dozvolilo sebi da te izgubim. Neće! I to je to. Sve ostalo je tako kako jeste. Povređujem druge ljude oko sebe i ja sam svjesna toga. Povređuješ onoliko koliki pristup daš nekom. Dobro, eto, ja sam pogriješila, dala sam pristup, to je to. Sad sam riješila šta sam imala i kraj. Rekao je meni Filip šta je imao, ja sam rekla njemu. Rekla sam distanca i to je to. Postavio mi neka pitanja, ja sam dala odgovore i kraj. Gledam te kao prije, samo prije. Samo te prijateljski gledam. Ne, ne razumijem šta hoćeš, šta očekuješ da ti ja kažem sad. Evo mene da pitaju šta si mi ti, ja bih rekao da si mi ti djevojka. Pa ne možeš to da kažeš jer ja to tebi nisam. Pa nisi zato što nemamo, ne znam, odnos ovakav i onakav. Ja kažem, moraš biti svjesna, ja sam udata žena, imam svog muža kojeg volim najviše na svijetu. Tebe sam zavolila kao prijatelja. Zanimljivo mjesto. Ja sam predmet, pa, predmet spred nije bilo što misliš šta hoćeš. Ja neću, ja sam sebe sputavam, ovo ono. U čemu ti sebe sputavaš? Ti ništa, šta si ti promijenio pa da ti kažeš da sebe sputavaš? Radiš sve što si do sad radio. Onda sam ušao u trip, pa ne znam ja u šta si ti ušao. Ja tebi nijednog trenutka rekla, nisam ni rekla ni da mi se sviđaš, ni da sam zaljubljena, ni ništa. Ne znam, to si ti sam po sebi zaključio, imaš pravo. Ali evo, pošto kažeš sad, da ti jednostavno ne možeš na taj način da funkcionišeš, nećemo funkcionisati, to je to. Evo, distanca i kraj. Jer ja stvarno u tom svemu, kompletno što se dešava, ne želim tebe da izgubim. I to je to.
I meni to ne može niko da... Pa višćem, ja kažem, tako kaže kako. Ja, dobro, ništa on ružno nije rekao. Ne. Ja njega razumijem skroz, u potpunost ga razumijem i krivo mi je zbog ove cijele situacije. Ali s tom kažem, sam trebala saliti u luksu da kažem kad mi je rekao da sam ja žena njegovog života i ovo je trebala sam da kažem, distanca, ne smiješ tako da pričaš. Nisam, družimo se dalje, funkcionišem, momak vidio da je to, to i kraj. Pa jel smatraš da se družiš na isti način sa Saletom i sa mnom? Pa ne smatram, zato što s tobom više vremena provodim, u izolaciji smo. Ne smatram. Ali isto tako ne možeš od mene zahtijevati neke stvari kad tu nije tako. Nije tako. Pa ti imaš problem u braku. Pa imam problem u braku. Ali ću ga riješiti. Neću sigurno ne riješiti to. I onda, znaš, kad vidim da nekog povređujem sa tim odgovorom, šta da ja radim sad? Ne mogu da se objesim. Meni je žao, krivo mi je i to je to. Ja sam rekla, evo, ja stavljam distancu, od mene možeš dobiti dobro jutro, laku noć, eventualno ni to ako ti ne odgovara, ako će te i to povrijediti, neću ni to više i kraj priče. I želim ti svu sreću i da nađeš sebi nekog i to je to. I zaboraviš kompletnu zabludu i sve ostalo. Razumiješ, po prvi put smo pričali normalno, civilizovano, da nije sprnja za jebancija i... No. Da, imam problem u braku, imam ga. Ali ja se nadam da ću ga riješiti. Ja utičem. Ne utičeš ti, ne možeš da utičeš zato što... ja sam 100 puta rekla i to je tako. Samo ja mogu da poremetim svoj brak kao i ti. Ti. Da, da, da. Niko drugi. Moja odluka ili tvoja odluka može nas da... da ugrozi ili ne znam. Ja sam jedno... Ne, ljudi ne mogu da shvate da sam ja trenutno u nekom... Ne mogu da kažem nervnom rastrojstvu jer je to mnogo drugačije, ali da sam u nekoj... Disbalans. Disbalans, bravo, upravo, disbalans. Gdje je jednostavno ono... Sebi sam na prvom mjestu. Ideš tamo gdje ti šta odgovara. Upravo tako. To ja sad slafam, razumiješ. Ali ljudi ne mogu da shvate tvoje ponašanje jer oni tebe ne poznaju, razumiješ? I ne poznaju šta sam ja tebi sve i prešla i oprostila i ovo i ono i gore i dole. I preživjela kad dođe kraj kraju. Ne mogu ljudi to da shvati i onda kao kako on to tako? Jebi ga, tako je kako je. Vjerovatno bi ja da sam zagovnala i da mi je neko sasuo sve u lice kao što sam ja sasula tebi, drugačije se ponaša. Vjerovatno bi se ponašala i ja drugačije i sačekala te i pustila te da se ohladiš i sve. A evo, sam mu rekla, nastavljamo dalje i to je to. Dobro, on je znao, svesno se ubacivao u neki odnos. Pa ja ne odnos. Znam šta je očekivao od mene. Tebe... Šta je očekivao da se ja razvedem? Da kažem, kao ti ništa, baš ništa. Ništa, ništa. Pa jesi imala takve prijatelje? Pa imala sam ja odnos, nisu bili na ovaj način, nisu bili ovako plasirani i sve. Nije niko ustao javno tako i rekao te stvari, razumiješ? Nego sam ja negdje u dubini duše znala da se ja nekom dopadam i to je to. Ali niko nije ustao javno i rekao da, tako, tako, tako. Ja sam ovdje jedin iskren, ja ovo, ja ono. Evo, hvala ti na iskrenosti, ja sam iskrena prema tebi. Vidim da ću te povrijediti. Ti ili si lažov, ili si manipulator, ili znaš ono. E dobro, ne, evo, nek budem sve ono što si nabrojio. Nemoj onda da se druži sa mnom ništa. E to je ono što sam ja rekao danas. I svakog tog gdje sebi nađeš da ti neko odgovara, ti izađeš povređena zato što... Ne, ja izađem kao najgora. Ne, nego izađeš tako izvanu da ti moraš nekom, kao da si ti nekog povrijedila sa svojim ponašanjem. U stvari si se samo družila i neko ti je prijao. I u stvari samo sebe povrijedila na kraju. Da, i ispadneš... Jer moram da izgubim osobe koje su mi bile smiješne. Mislim, svješe, s kojima sam volila da provodim vrijeme. Ne mogu da kažem, ajde, smiješan, odmah se kao uvredi i zanimljiv si je, bot. On zahtjeva od mene neke stvari, da ja ne mogu da pričam te neke stvari, kraj. Jaja, jel imamo? Neku pesmu da otpevaš, moj ženi po želji. Samo da otpevaš Dalili jednu pesmu po želji, evo. Ajde, Dalila, izvoli. Nemam želje. Daj je neku pesmu, reci. Nemoj. Ajde, otpjevaj mi
Ono... Čekaj, Dino, brate, ti si mi najsumljiviji. Od Slobera Danovića. A kradeš ti? A ono što smo pjevali. A kradeš? Što? Ako neko pita, opa. Šta je meni ona, reći ću mu ništa, onako bez pardona. Znaš što mi najtežu? Milaga. Misla ga ti neću, tuđa je zar ne, meni nije ništa. A mom je srcu sve. Malo glas, Petar, da mi ne bi ispalo jaje. Pojačaj ja, glas. Pero. A evo, dobro sam. Evo, dobro sam da kažem, a u stvari nikad gore. Znaš što u pjesmu. Samo je. Dobro znam da lažem. I kad budna čekam zore. Kako nisi malo glas pojačao, umalo jaje da mi ispadne. Zemo nikako jaje, da je zlata vredna. Šta će ti jedno jaje? Ej, samo stolicu prebaci na kontra. Strano. Zvaću vas noštiki. Ma nemoj, živ bio, tijesta mi je preko glave. Ja ne znam kako se svi goje tijesta, brate, ja mršavim. Evo ja mršavim, zato neću ja da jedem. Ja se usukam. Prestaću da jedem i završću na infuziji. Ja se usukam, ja i on je svršao. Evo ti meni ovo se vi. Na kraju ti znači odavde kojiš Auschwitz-a, brate. A ti razumiješ mene? Ja te razumijem. Ja s tobom pričam kao sa svojim drugom. Ja te razumijem, sve te razumijem. Kao s matorom što pričam, kao s Rešićkom. Jebote, život, u problemu sam. Jebeno neko može shvatiti da sam u problemu, ja. Kao ja. Da. To može iko da shvati na ovoj zemaljskoj kugli. Ja. Ja svaku reč to kažeš razumem. I sve mogu da razumem. Ali ja znam da 90% ljudi ne može da te razume. Jesi specifična si. Takva si unikatna u svemu što radiš i družba, služba, zadatak, sto, kuhinja, ne znam, kad krećiš, kad si u papučama, kad si u štiklama. Ništa je meni krivo sad. Što on to tako gleda, a na primjer, znam koliko njemu krivo bude kad misli da je mene povrijedio, znaš, kao na primjer što je to bilo sinoć u... Dobro, ovo je sad već... Dobro, hajde, ovo je drugačije. Ne znam. Ne znam šta da mislim, stvarno. Ne mogu. Tražio je, dobio odgovore, rekla sam mu šta imam da kažem i završila. Jedva čekam da završi ova izolacija i da se vratim i to je to. Nastavljamo gdje smo stali i kraj. Kaže mene neko da pita, ja bih rekao da si mi ti djevojka. A da, to nije normalno već. Pa, znaš, već... Preteruje. Da. A nema razloga, razumiješ? Mislim, možda ima u svojoj glavi, možda on ima razlog. Sili. Ali sili, bravo. Ja kažem, ne možeš, nisam mu rekla se, vidiš, to je riječ, siliš. Sili. Ne možeš da... Izađe na binu i Ani kaže Majo. Da. Onda ovdje dođe pa kaže ovo, pa, a od tebe zahtjeva nešto što nije zahtjevao, ni ne znam od koga, od Maje. Beže od... Ne možeš. To bi se bilo sad da uđe Maja i ti Majo odiš, kaže, Majo, priznaj da me voliš. Kako ti ne priznaš da ja tebe volim, da ti mene voliš kad ja tebe volim? I ona cura, ono, znaš šta? I kao družim se dva dana i kao, ja tebe gledam, da si mi ti djevojka. Kao, kad me neko pitao šta je meni Maja, ja bi rekao da si mi djevojka. Pa Maja bi se prva odvalila svijet. Razumiješ? Ja znam Maju. Kakva je? Ne mogu jednostavno. Njemu krivo šta kažem da je meni smiješan. Da je zanimljiv. Njemu to bude krivo. A glupi neku glupost i ja se počnem smijati. Kaže, eto vidiš, pa smiješno mi je. Ne znam, ne mogu. Ne mogu. Imam 28 godina, ne želim da imam 50 godina. Želim da razmišljam kao mlada, normalna djevojka. To je to. A to je moje razmišljanje. Ja sam takva kakva jesam i baš me briga šta će kod. Baš ono što si kažu, daješ povod. Eto, davala povod, vjerovatno i neću više. Svako na svoju stranu i to je to. Ajde, bogati. Mjesec dana smo tek tu. A znam. Pa, pusti drugi. Sa šaltanjem kojima je sve jedno, njima je reality život. I nema ništa drugo. Ko ja sam? Pusti to, majke. Promijenju. Ti ništa, prijatelju moj, ništa ti promijenju nisi. Što kažeš, dalje radiš stvari koje si radio uvijek.
Ja razumijem. Šta ti meni kao izjaviš, ja se tebi sviđam, ti si zaljubljen u mene, nema šta nisi rekao, pričaš drugim ljudima i onda šta? Što kažeš, izađeš na binu i nazoveš nekog ili spavaš sa igračkom koja je tvoje bivše. Meni je to suludo. Meni nije suludo moje ponašanje. A onda on meni kaže, ja sam, ili sam ja lud ili su svi oko mene ludi. Ne, ja to za sebe mogu da kažem. Jesam ja lud ili su svi oko mene ludi? Kad ti radiš takve stvari. A da. To je prosto, priča se prosto jednostavnim jezikom. Kao da je to kad mi imaš problem. Imam problem u braku, sramota imaš problem u braku. Kao da je to odmah sad moramo se pobiti, razvesti, razvesti ne znam šta. Ja moram odmah sa nekim drugim da budem ili ti sa nekom drugom. Da, to je odmah čim je neki problem ili neka rasprava. Ono ne, pritisak je preveliki na meni i ja ne mogu tako da funkcioniš. Da. Neću ja me, pritišće me jedna strana, pritišće me druga, pritišće me ostalih 50, ne da. Mogu. Evo, Raj, kažem, raskidam opet, neću posle više. Ništa. Nisam ja to rekao. Jesi, rekao si. Da nećeš više moći biti sa mnom zbog ovih mojih odgovora. Ni u kakvom odnosu. Koji je to mentalni sklop? Da on to kaže, vidi i zamisli, a ovamo ja sa druge strane. Da kapiraš? Ne kapiram. Kako on sad mene doživljava ako u tebe gleda kao devojku, ja sam u pretnja? Ne, on meni kaže da, kako, ne znam. Da ja pokažem na bilo koji način da je meni kao njemu, da ti njemu ne bi predstavljao ništa. Razumeš? Nego ja ne pokazujem i onda, znaš, nema pravo glasa. Eto, to on meni kaže. Eto je ono što su komentarsali Al Capone i ovo i ono. Da. Ja to razumijem. Kao što bi ti, evo, sutra, razumiješ da ti neko tako rekao i sutra neko da kaže, ma mene to ne zanima. S kim je on, ja ću se boriti. Ako ti daješ do znanja da treba da se bori. Razumiješ? Ako ti postaviš, evo, svoje neke riječi, ta osoba nema tu šta više da traži. Osim ako je, razumiješ? Pa da. Ili je sve igra. I neću više. Ne interesuje te, ajde bogat. Razmišljaš što kažeš, pritiska sa sto strane još kad krene sve. Sebe čuje, kosu, zdravlje i... Ono što pare ne mogu ni platiti ni povratiti. Ja samo hoću da ja izađem iz situacije svoje i kraj. Eto. Pa ne znaš ko je smrtno u tebe? Još tamo. Da. Pa je onda krenuo da laže, ono da izmišlja. Pa to. E, to je ono što ti ja kažem. I to je ono što bude uvijek posle takvih odnosa. Da. Jer ne mogu više da te podnesu. Isto i on sa onim drugim. Brbanom. A ti kreneš li ti neko interesantan, zanimljiv?
Izbasiram? Ne, ok.